Svakom roditelju je bitno da zna šta njihova deca tokom boravka u vrtiću ili školi jedu. Razvoj zdravih navika kod dece ne zavisi samo od onoga što im se servira tokom boravka u vrtiću ili školi, neophodno je da to podrže i roditelji kod kuće. Volim da jedem voće. Pasulj. I? Ništa više. Volim da jedem voće i povrće. A koje ti je omiljeno jelo? Jabuka. Volim da jedem hleb i ovu pavla. Grašak. I? Pasulj. I? I hleb. U jednom od dva vrtića u opštini Stara Pazova dnevno se pripremi preko 1000 obroka. Za pripremu hrane zaduženo je 4 kuvara, a stručni saradnici zaduženi za ishranu ističu da se novousvojeni pravilnik o ishrani za decu ne razlikuje mnogo u odnosu na prethodni. U našem vrtiću trudimo se da obroci budu pripremljeni od visokokvalitetnog mesa i da to uglavnom bude kombinacija mesa i povrća u obliku variva. Znači, to je ono što preporučujemo. Hrana je kuvana, sveže kuvana, kvalitetno meso i povrće raznovrsno. Pravilnik o ishrani učenika u školi sadrži preporuke nutritivne vrednosti, vrste namirnica koje učenici mogu da koriste, količine namirnica prema uzrastima, ali isto tako sadrži i preporuke koje namirnice ne treba da budu u ishrani dece.